Šta prvo padne čoveku na pamet kada se osvrne na sedmicu koja je prošla? Vrućine. Da ne beše njih, da se svakodnevno bavimo visokim temperaturama i savetima kako se ponašati kada je ovakva letnja vrelina, ko zna o čemu bismo mi novinari pisali. Ono jeste stvarno bilo vruće, ali kad će ako neće usred avgusta? A mi digli paniku ko da je smak sveta. Neki čak skraćivali i radno vreme. Nije mi samo jasno zašto kada su to uglavnom zaposleni po kancelarijama koji i onako imaju rashladne uređaje i tamo gde su nije im vrućina. Poljoprivrednici, sigurna sam, nisu skraćivali svoje radno vreme bez obzira što im je kancelarija u polju i nema klimu. Kako god, stvarno smo čudan narod. Razlog da manje radimo ili uopšte ne radimo, pronalazimo ko niko drugi. I poštujemo ga, brate, ko da je najstrožim zakonom propisan. Šta ćemo kada prođu vrućine? Ma ne brinem ja za nas, snaći ćemo se već. Nešto će da iskrsne. A onda smo, kada je već leto, opleli medijsku priču gde letuju političari. A oni jadnici iz poštovanja ili zbog ulagivačkog stava prema premijeru nigde ne letuju. Što ne reče jedan od njih da ide na more ili u banju ili na planinu ili kod tetke u selo, ma jok. Svi redom ostaju u gradu, glavu ne dižu od radnih zadataka, muče se iz lopate nad silnim obavezama i čekaju jesen u kojoj će ih biti još više. Jel vi stvarno verujete u tu priču? Ja ne. Mnogo bi mi milije bilo da su pošteno, pošto imaju pare, svi otišli u Španiju, u Egipat, na Havaje, gdje god. Ali kada se vrate i počnu da rade, da narod oseti da stvarno rade, jaka mi vajda što su tu u Nišu. Narodu ni iz džepa, ni u džep. Na prvu mi se urezala u mozak vest da po nalogu premijera Aleksandra Vučića svi funkcioneri Srpske napredne stranke sa po dve funkcije moraju da se odreknu jedne ili će biti isključeni iz stranke. Rok za odricanje je 15. septembar. Dan posle premijera i vicepremijer Ivica Dačić je to isto naložio svojim funkcionerima iz SPS-a. Njima je rok odmah. Ne znam šta je bilo u međuvremenu i šta će biti. Valjda ćemo saznati. Ne sumnjam u ono što su premijer i vicepremijer naložili i zahtevali, ali sumnjam u poštenje onih koji su se tih funkcija dočepali. Sumnjam da će ih se tako lako odreći i nagađam šta sve sada mogu da rade i koje sve političke akrobacije pokušavaju da izvedu kako bi se funkcije odrekli, a da im ipak nekako ostanu. Jer funkcije donose pare, privilegije, položaj. Pa zašto su se oni borili ako moraju da se odreknu toga? Stvarno ih je matirao onaj ko je to smislio. Ali, kao što znamo, oni onako voli da igra šah. Kroz celu sedmicu provlačila se i priča o našem odnosu sa Rusijom. Mislim da su i naši ruski prijatelji sada dobro razumeli naše poruke, istakao premijer Vučić pred kraj sedmice i posle susreta sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Čepurinom. Ma razumeli su, kako da nisu. U ovoj priči je važnije da smo mi razumeli, jer kako sredinom sedmice reče isti gospodin Čepurin, Srbija bi sama sebi pucala u nogu kada bi uvela sankcije Rusiji. I još je rekao da bi takvu odluku mogao da donese samo političar samoubica. Pa jel vam naš premijer liči na samoubicu? Meni liči na čoveka koji dobro igra šah. Kad smo već kod Rusije, i o Rusiji se puno govorilo. Čitave sedmice, počev od pretnji preko ublažavanja pretnji do stava poljskog predsjednika Leha Valense da je pokušaj saterivanja ruskog predsjednika uza zid greška. Iz prostog razloga što samo par dana posle stupanja na snagu sankcija nastale štete po poljoprivredu, a Evropska unija sada treba da mozguje kako da štetu smanji. Barack Obama se umeđu vremenu nije oglašavao, ne znam zašto, ali je negde pred kraj sedmice Vladimir Putin poručio da će učiniti sve da se okonča krvavi haos i bratoubilački rat u Ukrajini, naglašavajući pritom da Rusija ne želi da se izoluje od spoljnjeg sveta, ali da ga malo nervira što se prema njoj ponašaju prezrivo i mentorski. Sa strane gledano, problem je lako rešiv. Valjalo bi samo da umišljeni moćnici koji vežbaju strogoću nad celim svetom spuste loptu. Malo ih ponelo gradivo. Sredinom sedmice na snagu stupio set medijskih zakona. Predviđaju i izlazak države iz vlasničke strukture medija, odnosno njihovu privatizaciju, uvođenje takse umjesto sadašnje pretplate i stvaranje uslova za digitalizaciju.
Digitalizacija mora, nema se gde, takse također, jer pretplatu kao neustavno rešenje većina nije uvažavala ni plaćala, ali privatizacija, zašto mora privatizacija? Pa šta sada da radi grdni mediji čiji je jedini zadatak bio da budu smerni i slušaju državu, a za uzvrat redovno primaju platu i usput ostalima objašnjavaju kako su jedini dobri i pametni i niko s njima ne može. Eto. Zakon sada pružio šansu da se snage odmere. Ko s kim može ili ne može, ko je bolji a ko gori, ko radi a ko ne radi, ko ume a ko ne ume. Pošteno. Stanu svi na crtu i trče. Pa ko prvi stigne na cilj, on opstaje. I šta tu ne valja? Neko bi da stigne na cilj a da ne trči? Pa ne može. Ovo nije lokalna, već evropska trka, a ona ima drugačija pravila i ne toleriše pomoć prijatelja. Jeste li jutros ustali mrzovoljni? Jeste li u dilemi, što bi rekao Bora Čorba, da li da ustanete ili da odustanete? Nećete valjda odmah da se posvađate s nekim od ukućana zato što je ostavio upaljeno svetlo u kupatilu. Zašto to sebi radite svakoga jutra? Pokušajte da skočite iz kreveta. Podignite roletne, pustite sunce da uđe, stavite lonče za kafu, sredite se i obucite lepo kao da ste krenuli na neko jako važno mesto. Ne čuvajte sve za poslednju priliku. Danas je poseban dan. Samo danas i on se nikada više neće ponoviti u vašem životu. A život je satkan od mnogo dana koje vi bojite i činite ružnim ili lepim.